Za dodjelu besplatnih zaštitnih ramova poljoprivrednicima za traktore po javnom pozivu Agencije za bezbednost saobraćaja, koji je bio otvoren do 30. novembra, bilo je manje zainteresovanih od broja predeljenih ramova, pa je agencija produžila javni poziv. Do kada se može konkurisati, objasnio je Nenad Stojković iz Opštinskog saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja, koji je ujedno podsjetio i na uslove koje treba ispuniti. Novi rok je zaključno sa 26. decembrom 2022. godine. Znači, svi zahtjevi koji budu poslati poštom do 26. decembra 2022. godine bit će uzeti u obzir. Agencija je obezbedila 3600 besplatnih ramova. Do sada, prema informacijama koje sam dobio od Agencije za bezbednost saobraćaja, podneto je 2700 zahteva, od kojih će, nažalost, možda neki biti odbačeni ukoliko ne ispunjavaju neke uslove, tako da ima negde još oko 900.000 ramova koji su obezbeđeni. U zahtev koji može da se preuzme u opštini Paraćin, u odeljenju za urbanizam, može i sa sajta Agencije za bezbednost saobraćaja. Znači, u zahtev se dostavlja jedna fotografija traktora sa prednje strane gde će da se vidi broj tablice i da je traktor bez kabine ili rama. Kopija saobraćajne dozvole, znači to je dokaz da je bar jednom bio registrovan traktor, znači ne mora da je ponovo registrovan. I ta kopija, ukoliko je stara saobraćajna dozvola, mora da bude overena kod notara. Šta bih da napomenem, dosta ljudi ima kojima se traktor vodi na preminulo lice po saobraćajnoj dozvoli, ukoliko imaju rešenje o ostavini, gde je to lice koje će da bude podnosilac zahteva nasledilo traktor, uz zahtev se i kopira to rešenje o ostavini, koje također isto treba kopija da bude overena kod notara i šalje se ga. Znači, fotokopija saobraćajne dozvole, fotografija traktora, dokaz da su izmirene obaveze poreza na imovinu i republička administrativna taksa od 900 dinara. Država finansira celokupan iznos zaštitnog rama, za šta je opredelila 125 miliona dinara. Modeli traktora na koje se mogu graditi ovi zaštitni ramovi su IMT 533, IMT 539, IMT 540, IMT 542 i IMT 549. Stojković je najavio da će besplatnih ramova za poljoprivrednike prema uredbi vlade biti u naredne dve godine pod istim uslovima.